Odmakri se od mene, ali neću moći da spavaš, Brendon. Ja ti nisam Morozović. Ti si mi već rekla da neću moći. Ja ti lepo kažem, nemoj da me pratiš, bolje ti je. I jel, ja ti nisam Morozović. A, hoćeš da me ubiješ na spavanju? Samo nećeš praviti cirkus. Hoćeš da me ubiješ na spavanju? Ne, kao to mom poslu da ubijem. Što si mi sad rekao? Pa kako i da te ubijem na seri? Nego šta hoćeš da me radiš? Što ja neću moći da spavanju? Pa eto, otkinuš ti malo, malo će ti jaja povući i taj tvoj kurčić, taj smoki. Za onaj krevet, pa kako god se okreneš, ono boli. A ti malo pišneš u posteljinu i na jorgan. Eto, na primjer, jedna metoda. Što još ti kažem? Što još nešto? Što još nešto? Pričaj. Eto, čuo si dovoljno. Pričaj još. Pa dovoljno. Ne, hoću još da čujem. Pa ne želim. Ajde. Pa ne želim kad ti hoćeš, nego kad ja hoću. Hoću da čujem još vulgarnosti. Pa eto, ti ništa drugo ne zaslužuješ, jer si sam vulgaran. Hoću još da čujem tvojih vulgarnosti. Ajde, odmah ti se, ne deri se, znam ti sistem. Hoću još vulgarnosti da čujem. Ajde, odbi, odbi. Ajde, ne. Odbi. Neću. Rekla sam ti sve, odbi. Ti meni ovde nešto da se kučiš u kući. Odbi, ajde, čao. Neću. Ide da pere veš, odbi. Ko se kupa? Gde su pikavci? Gde je džubre? Šta, ajde. Ko se kupa? Ajde, kad završiš ljubavi da pere. Ti ćeš meni ovde da ispiraš moza. Ćao. Ti mene razumela da ti mene uopšte ne interesuješ. Ćao. Odlično. Ne interesuješ. Odlično, i ne treba da se interesuješ. I ne plašim te se. I neću ti dozvoliti da se ti meni ovdje izgledavaš. Ja, što se dereš, macane? Što vičeš, macane? Nisam ja tebi Rozović. Što se dereš? Što se dereš? Ne viči. Budi nežan. I šta ćemo sad? Sada se pretvaraš kao miroljubivo malo stvorenje. Ništa, jest. Okej. Okej. Deal. I? Nisi mi jasna trenutno uopšte. Stvarno mi nisi jasna trenutno uopšte sa svojim ponašanjem. Ne znam tačno šta hoćeš, šta ti je cilj. Bolje da ne znaš. Ne, evo sad si normalna. Bolje da ne znaš. Evo sad si normalna, zašto si sad odjedno postala normalna? Ja sam uvek normalna. Ne, malo pre... A ti se malo pre ispitaj sebe šta radiš. Ja i te kako znam šta radim u ovom realitiju. Jel da? Da. Pa sa drugima možeš, a sam tražio si pomoć, za stolom te ne spominjem. Pa ne spominješ me, da, danas prvi put smo razgovarali za stolom. Ne spominjem te za stolom uopšte. Ali van stola me ogovaraš. Ne spominjem te nigde, ni sa kim, dečko. Nisi moja tema. Pa ja bih voleo, da nisam tvoja tema. Ja ne želim, nisi moja tema. Ni za stolom, ni van stola. U redu. A što se primaš, što skačeš na mene, što vičeš na mene za stolom? Zato što sam mislila da si pričala o meni. Misli ti, srati, nije isto. U redu. Dakle, nisi pričala o meni. Nikako. Ja sam ti onda rekao izvini za to i nema potrebe da mi pričaš te bolesti. A ti si mi se jednom izvinio. I ti si jednom rekao. Da misliš da to mene vređa. Nego pet puta. Pet puta si mi rekao. Ne, danas sam ti rekao izvini za ovo. Danas? Da. A pre toga pet puta što te nisam spomenula, ti vičeš na mene. Kad sam ti rekao kako mi se obraćaš. I ti nastavljaš i drugi dan. Dobro, to si u pravu. U pravu zato što si u spavaćoj sobi, ti posle klipa mene hejtovala, govorila, a, peder, ovo, ono. Uzumeš, me to ne vređa. I šta smo mi... A tvoja namera da ti mene uvrediš, meni provocira. I šta smo mi u spavaćoj sobi se dogovorili? Da, prestanemo. I što nastavljaš za stolom? A ponovo si posle klipova pošao. Nije tačno, što nastavljaš za stolom? Ti si za stolom nastavio, Brendone. Što, eto, jutro sam stao sam... Ne jutro, nego peti put je bilo jutro. Čuo sam te više puta, Zorica, evo sad lepo razgovaramo, da ti tu mrnđaš, mrmljaš, kako se kaže... Nije tačno. ...u bradu, kad god ustane da pričam ili odeš u toalet i kažeš, ja ne mogu ovo da slušam. Ja pričam, ali ja ne mogu da slušam ne tebe, nego Edisa Fetića. U redu. Evo sad normalno razgovaraš i... Ja sam uvek s tobom normalno razgovarala. Ja sam uvek, a može i onako. Ti biraš. A ti si tražio ovaj način. Pa tražio si ti ovaj način. Ti si tražio ovaj način.
Ne, sad si ti došla ovdje i pričala te priče ja koje su zatvorske, kažem kako, fazon, predsjednje, zatvorski, te stvari. Tako je, sve provocija. Onako ko što ja mogu. Ja sam sprema na mogu, sve u ovom realitiju. Nisi ti spreman, to samo ti se tebi čini. I te kako, ali nemoj, sam da, da pustim me, i krv ma, svoju. Možda da daš za kontrolu, to da. I da dam kome treba. Na kontrolu, i, da, i to je lepo ljudski. Zoveš, a za stolom... Bez bolesnog ponašanja. Nemoj da me prozivaš za stolom, jer te ne spominjem, dobro. Dečko. Nemoj ni van stola, ni... ni... A odakle van stola? Ni za stolom. Ako... Ko ti je rekao da ja tebi uopšte spominjem van stola? Dobro, primetio ko ti je rekao? Sam. Možda šta si primetio? Tumači, pa ne znam ja da li kako ti tumačiš. Ne mogu ja sad da gledam da ćeš ti da protumačiš da ja pričam o Ivi ili o Matori, da, da ti miš da ja pričam o tebi. Nisi sfera mog interesovanja, ni za stolom, ja ni van stola. Ja bih voleo da ti nisam sfera interesovanja. Pa odakle ti pravo da vičeš na mene, jer da ja tebe pravim? Jedino u zadnje pravim. Vreme od tebe dobijem negativnu energiju. A kako hoćeš? Jedino me ti psuješ. A kako hoćeš energiju kada skočiš za stolom tu, na mene bez razloga? A ono večer, šta to ti trebalo završili. Da me komentarišiš u ostali? To smo završili tu priču. Znači, to nisam očekivao. Tu smo očekivao. Priču završili. Dobro. I rekli da budemo vazduh. I ti nastavljaš za stolom, a niko te ne spominje. Možemo da prestanemo. Jel ti meni želiš da se osvetiš ili ne? Ne razumem. Što se mene tiče, možemo. A i ne moramo. Ostavit ćemo otvoreno, pošto je do ovog došlo. Ok, otvoreno, ovo je civilizovan pošto je do ovog došlo. Može, civilizovano pošto možemo. Pošto je do ovog došlo. Zahvaljujući tvom tripu, vikanju za stolom i svemu ostalom, da ja tebe nisam spomenula. Neko ostane otvoreno. Redu, a, na ja tebe, a na tebi je, Branislave. U redu, Zorice. Jer ja tebe ja ne spominjem rekao, za to. Samo nemoj da vičeš na mene. Redu, na mene ne može niko da viče bez razloga. Bit za preživljavanje, za opstankom, jer je imaš jasno. Takav nastup i ja ne dozvoljam da mene niko ugrožava. Kraj priče. A ti to mene to. Ne ugrožavaš kad vičeš za stolom bez razloga na mene. Dobro, i to svaki put. Slušaj, međusobno smo se ugrozili u zadnjih nekoliko nije dana. Nije tačno, ti si pet puta mene ovde vikao sa stolom bez razloga. Ti bez si razloga. Mene, možda ne. Nisi svesna, ali jesi. Ne, spomenula te nisam. Onda okej, okay, ajde. Ostavljam otvoreno ovo, znači nemam potrebu ja ovde tebe da driblam. Ti mene driblaš. I ti mene. Znači, ti mene driblaš. Ja pa mogu, ali neću. Možeš ti mene. Ali vidi da nam se isplati. Znači... Rusija, Severna Koreja, nuklearne bombe, 21. vek, 2020. godina pustili su smrtonosan virus napolju i tome slično. Kakve to veze ima sa, moj, ima, sa tvojim napadom za stolom? Stane, mani mi filozofiju, napolju, mani filozofiju, dečko. Znači, dobro slušaj za stolom ako te zanima šta ja pričam dobro. I o kome pričam. Dobro. I nemoj više da se dereš na mene, jer dobro. Ja se na tebe ne I derem. I ti da pokušavaš da me uvrediš, jer ne možeš da me uvrediš, samo možeš da me provociraš. A što bi ja tebe uvredila da ne. Ti ne vičeš za stolom na mene? Dobro, ajde, neću vikati. Rešili smo. Nema potrebe ni ti mene da mračiš sa energijom, to je to. Živeli svi. Na zdravlje. Ma pička bre, šta ti je da radim? Nemoj, i samo nemoj i... I za leđa to da me ogovaraš i to ne slično i sve peti. Ja o tebi više neću da pričam ni sa kim ništa. Hoćeš da prestaneš, bre? Dobro.